ChatGPT je izuzetno koristan da nam da feedback na nešto što smo radili. Bilo da je to neka prodajna stranica, prodajni post, oglas, reel, šta god da je u pitanju, jako je koristan za to. Međutim, ChatGPT je kao izuzetno pametna osoba, ali jako nesigurna. Nikad neće uraditi nešto što bi nas uvredilo ili što bi možda moglo da promeni naše mišljenje o njemu. Zato će uvek odgovore da pakuje u neke ukrasne folije. Jedan od načina da to izbegnemo i da zaista dobijemo od njega ono što misli je da ga stavimo u određenu ulogu. A najbolja uloga za to je da se ponaša kao hejter. I evo primjer prompta koji možete koristiti. Daću ti tekst za moj landing page, ovo zamenite za ono za što vama treba. Od tebe mi je potrebno da mi napišeš 7, možete bilo koji broj, potencijalnih komentara na ovaj video. Ponašaj se kao hejter sa interneta koji uvek kaže ono što misli. Komentari neka slobodno budu duži. I onda ćemo od njega dobiti zaista zlata vredne komentare iz kojih možemo da izvučemo nešto što je možda ostalo nedovoljno dobro objašnjeno ili objašnjeno na pogrešan način. A to onda možemo da promenimo u našem sadržaju. I eto, to je jedan od načina kako možemo ChatGPT da nateramo da bude iskren i da nam se ne ulizuje baš svaki put kad odgovara.